I pozdrav svima, dobrodošli u moj novi gameplay. Ljudi moji, danas igramo Farming Life Simulator. Odavno nisam igrao, sad sam vidio na Steamu, upravo sam ovu igricu odigrao poslednji put 23. januara. What the fuck, man? Tako da, ljudi moji, idemo sada odmah u gameplay da vidimo dokle smo mi ovde stigli. Ok, evo nas ljudi, znači, ja stvarno ne znam... What the fuck? Ok. Ja stvarno ne znam dokle sam stigao ovde što se tiče farme. Što ovo ne radi mi vrata? Evo, radi. Ok. Stiglo nam je ovo. Moramo da uberemo sve ovo, to jest da pokupimo, ne da uberemo. Kako god, u stvari. Da, uberemo. Šta, sve jabuke. Ok. Koliko mi para imamo? $5 samo imamo. Ok. Ok. Neću ništa da pričam. Čekaj, ajmo da uzmemo ovo. Koliko beše mogu ja da... Da uzmem po 3, jel' tako? Da, po 3. Okej, ništa, vamo stavimo ovo ovde u naš It's Kombi Man i da uberemo sve ovo i da odnesemo da prodamo i da uzmemo pare jer, ljudi, nemamo ništa, apsolutno nemamo ništa. Čekajte mi, ali imam ovde nešto? Nemam ništa. Ni fertilizer, ni ništa nemam. I jao... Haos, haos, ljudi, ovo je haos. Bukvalno, ne znam koliko ćemo para imati kada prodamo sve ove jabuke, iskreno, ali se nadam da ćemo dobiti dosta para, jer koliko se ja sećam da smo najviše para dobili od jabuka. Bar ja tako mislim, sad nemam pojma. Ajmo da uzemo još ovih gajbica i da, ne, da spuštaš. Idemo ovako, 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 okej, ostalo nam je još dosta. Da li ću ja imati sve gajbice, brate? Imam još 3 gajbice. Joj, neću imati sve, brate. Jedno će mi ostati. A daj, brate! Neću imati dovoljno gajbica. Koje sranje je. Bem ti, ej! Ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem! Ok, stavit ćemo ovako. I donesemo ovamo. Stavit ćemo ovde. I uzimamo posljednju gajbicu. I stavljamo, op. I dajmo da uberemo ovako, ovako i ovako. Ok, ostala su nam ova 3. Jebi ga, nemamo više gajbica, tako da ono, GG. Ništa, stavljamo to tu, sedamo u naš auto i pičimo da prodamo ovo, ljudi. I trebamo još da kupimo ovih sadnica, da posejemo još jabuka. I onda ćemo sačekati normalno da dođe vreme za spavanje. I onda sutra dan će to sve da poraste i onda možemo da uberemo ponovo i ponovo da prodamo. E sad, da li je bio neki update u ovoj igrici, ja se stvarno ne sećam. To jest, nije mi izašlo nikako obaveštenje da je bio neki update, ali ja ću da proverim na svaki slučaj da vidim da nešto novo nisu izbacili. Ako su izbacili nešto novo, onda nice, onda, brati, probat ćemo to nešto novo što je izašlo. Tako da, morat ćemo prvo da odemo da kupimo, to jest da kupimo, da vidimo gde možemo bolje da prođemo što se tiče cena ovih jabuka. Svratit ćemo kod jednog pa kod drugog pa da vidimo. Ok, svraćamo kod ovog prvog da vidimo kakav je on sa cenama. Ok. To je to. Ajmo da vidimo za čas ovde. Koliko su kod njega jabuke? 67 i to je cena na gore, znači porasla cena. Ok, ništa, ajmo da vidimo kod ovog drugog da vidimo koliko je kod njega. Ako je kod njega jeftinije, naravno nećemo tamo. Doći ćemo ovde i ovde ćemo da prodamo. Tako da ono, ok, on se nalazi ovde. Ajmo mi ovde oko prečicu. Ja mislim, ljudi, da je ovde dosta jeftinije. Sad, vidjet ćemo. 67 ovde, 51, brate. Ma čao, zdravo, prijatelju. Gde mi auto? What? Gde, što će tamo moj auto? Ej! Odlete mi negde auto. Ne seri! Ljudi! Jeste vidjeli ovo? Odletao mi auto! Šta ću sad bez auta? Nemam ni para, nemam ništa! Pa gdje sad da nađem moj auto? Ni na mapi ga ne vidim. A gdje je moj auto? Jeste vidjeli kako odletao samo? Nema ga! Ma ko zna gdje on može da bude sad? Ja, evo ga! Ne seri, gledaj gdje je jebote! Sreće pa sam ga našao. Su ostale ove gajbice tu? Jesu. Gdje si autiću moj? Sreća pa sam našao auto. Dobro je. Ajoj, koji bug ovo bio, brate bili. Da sam ostao bez auta, ljudi, obriso bi igricu odmah. Odmah bi obriso igricu, bez daljnjeg. Zato što, ono, what the fuck, man, brate, neću sigurno da igram iz početka.
Jer nemam par, imam 5 dolara, a plus ovdje su mi sve ovo, ove gajbice sa voćem. Neka. Okej, okay, idemo ovako. Da poređemo sve, op. Da poređemo sve ovdje. Okej. Okay. Stavimo ovdje. Stavimo ovdje. I trebamo gajbice isto da kupujemo. Jaj, brate mili. Okej, okay, to je to. Prijatelju, daj pare. 536 dolara. Okej, okay, sad imamo 541 dolar. GG, ništa, idemo sada ovaj da kupimo još ovih sadnica za jabuke. I da posejemo jabuke i treba će nam, znači, još gajbica. I to je to uglavnom. I gorivo nam je onako malo manje od pola. Morat ćemo i gorivo da sipamo. Ali to ćemo vidimo posle. Idemo sad ovamo da kupimo ovaj, ove sadnice. E, možda ima još nešto, brate, da kupimo što nam se odslučalo, možda. To ćemo sada da proverimo. Pa ako se kupilo, to jest ako se kupilo, what the fuck. Ako možemo da kupimo nešto novo, bit će ekstra. Okej, okay, dobar dan, prijatelju. U 300 dolara, ovo nema šanse, brate. 55 dolara, mogu kupimo ovo? Ne mogu. Ne mogu. Ne mogu. Ne. Ništa, dajte mi opet jabuke. Jebi ga, brate. Koliko dobijemo ovdje? Po 6 komada, ili tako? Znači, po 6 komada. Jo, ja sam zaboravio koliko imam onih sadnica. To je tamo mjesta za da posejem jabuke. Joj, to sam zaboravio, ne znam koliko imam. Nebitno sad, dajte, nema veze. Uzet ćemo ovako. Uzet ćemo još jednu kutiju. Uzet ćemo još jednu kutiju, kupit ćemo ovaj fertilizer i kupit ćemo ovaj gajbice. Okej. Okay. Stavit ćemo to tu. Daj mi ovamo fertilizer. Okej. Okay. Okej, okay. I sad ajmo ove gajbice da poređamo. To će nam trebati dosta. Ne znam da će moći sve da mi stane ovdje, ali ja mislim da će moći. Okej, okay, ljudi, to je to, gle ovo. Koliko sam, brate, napunio ovaj auto, pazite ovo. What the fuck, valjda ovo neće ispasti do kuće. Mislim, bar se nadam da neće. Idemo sve ovo sada da posejemo i ovaj da čekamo, ne znam koliko sati beše možemo da spavamo, pošto ovdje ne možete da spavate kad hoćete, nego imate kao neko određeno vreme, da li je beše 6 sati ili 9 sati uvečer, ne mogu da se setim, i onda tek možete da tada spavate, i kad se naspavate, onda tek sutra dan ovo poraste. Tako da ono. Ali pre toga ćemo ovaj, naravno, ovo sve da posejemo, i kada budemo to sve posejali, to je to. Uglavnom, brate, malo je smor, bar meni, ne znam za vas, ali to što mora da se čeka toliko, i sad ne znam koji je razlog, zašto ne mogu drugo neko voće ili povrće da kupujem, non stop, ono kao, ne možeš, nego samo jedno isto, jabuke, šta imamo, jabuke, neke paprike, i to je to, ono, uglavnom, brate, nećete mi se otuča ovo novo, ne znam iz kog razloga, ali dobro, ajde, ako vi znate, vi mi pišite obavezno. E sad, uzet ćemo ovo, isto, sada, ovako, i to ćemo sad ići, ovaj, da prodamo, koliko bešte košta ovo, 500 dolara, da, za sljedeće, ok, znači, ostalo nam je tamo, ono. Ništa, ajmo ovo da stavimo ovdje, to ćemo ići poslije da prodamo. Sad ćemo da uzmemo ove gajbice i da ih poređamo ovdje. Ovako. To. Ovo ćemo sad na brzinu, znači da sve da poređamo. Tako. To je to. Sad ne znam koliko, da ću imati opet dovoljno gajbica za sljedeće ovo. Ja mislim da hoću. Nisam siguran. Ovo mi je fertilizer. Njega ćemo da stavimo tu i ićemo ovako. Što ja ovako nisam ranije radio, nego sam uvijek ovu kutiju otvarao ovdje dole pa sam ređao, brate. Ok. To je to. I ovdje isto ima fertilizer. Tako. Ovako najbolje, brate. Ova kutija što stoji gore. Ne, nisam trebao ovako ovo. Više ovdje sam se sjebao. Ok. Ništa. Ajmo ovako. Uzmemo ovo, stavimo ovdje, uzmemo to, stavimo tu. Poćemo stavimo fertilizer i vodu kako bi ovaj moglo ovo da posle nikne, ili kako se kaže drugačije. Da rodi. Ok, ništa, idemo ovako i stavljamo ovdje, idemo ovako. Ovako, ovako i ovako. To, to. I to. Uzimamo još. Okej.
Ovo je gladan, brate, ne seri! Ja nemam ništa, moram idem da kupimo da jede. Aj, joj. E, jebi ga, prijatelj, morat ćeš da sačekaš. Nisi ti ja kriv što si bio izgubio auto. Pa smo morali da idemo da jurimo auto. Aj, jao. Moram da prekinemo posao, ljudi. Više ovaj ne može ni da ide, gledaj koliko je gladan. What the fuck, nemoj samo da umreš, e. Ništa, morat ćemo. Jo, idemo sa sve ovim, nema veze. Ajde, gaz, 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 gaz. Moram da požurimo, ljudi. A gorivo se samo troši, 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 troši. Stižemo! To je to. Parkiraj se tu. Okej. Jo, ovaj ne može da ide, brate, koliko je gladan. Jel moguće? Ajde, još malo, još malo. Joj, daj mi prijatelju oba da jedem. Dobro je. A, brate mili, stigo sam. To je to. Ijo. Dobro je. Ništa, pićemo dalje. Idemo da posejemo još ovo što nam je ostalo. Dobro je da smo stigli, brate, da jedemo. Ja nisam ni gledao ovaj, da li je bio gladan ili nije, brate, ja sam totalno zaboravio na to. Okej, stigli smo kući, ajmo sada posejemo još ovo. Treba sam još ja da kupim ovih. Neću imati dovoljno za sve. Da, još tačno, još jednom bi mi falilo ovo, brate. Trebao sam sada da kupim kad sam dolazio. Ali jebi, gajdi, nema veze. Ništa, taman će da pokrije ovo ovde što nisam malo pre. Okej, da. Taman će da pokrije ova jedna gajbica ovde što nam je puna. Ali dobro, ajde. Ništa, uzimamo fertilizer i stavljamo ovde, ovde i ovde. Pa stavljamo ovde, ovde i ovde. Ču imati ja dovoljno fertilizer, ja mislim da hoću. Okej. Tako, ovde ima. Ima, ovde nema. Tu da postavimo. Sad trebamo samo vodu, treba da imamo da spavamo isto, brate. Okej, ništa, još samo vodu sada sipamo ovde i to je to. Okej, treba će nam voda. Moramo da požurimo! Okej. Sad ne znam, kad prođe 7 sati da ću moći da spavam, to još nisam testirao, brate. Okej, idemo tu, tu, tu. Okej. Okej, svuda smo sipali vodu, ajmo sad da spustimo ovo ovde i idemo da spavamo. Tamo će ovo do sutra da poraste. What the fuck, što je ovo? A cveće. Okej. Ajmo. Sleep and save, to je to. Okej, spavamo i sada idemo da opet uberemo ove jabuke, to je to. I idemo da prodamo to sve. Okej, e sad da li ću imati dovoljno gajbica za sve ovo? Nemam pojma, vidjet ćemo. Ovu gajbicu ćemo stavimo ovde. Uglavnom, vidjet ćemo sada. Ajmo, idemo. Idemo sve ovo da poređamo lepo u naš kombi ponovo i da prodamo. Sad ne znam da li ću imati para, ljudi, kad budem sve ovo prodao i kada budem... I kada budem kupio još jabuka i sve to, da li ću imati dovoljno para da proširimo još ovo, našu njivu da kažemo. To ćemo vidjeti pošto imamo 167 dolara i sad ne znam koliko će jabuke, koliko će im cena biti, da li će biti sada jeftinije ili skuplje. Ako budu skuplje, bit će dobro jer ćemo zaraditi normalno više para i moći ćemo da proširimo ovo, tako da ono. Ja mi da ću imati sada dovoljno gajbica. Znači koliko će mi trebati još gajbice? 1, 2, 3, 4. 1, 2, imaću, taman, ekstra. Ekstra, imaću dovoljno gajbica za sve. To je to, znači sve smo ovde uzeli i ajmo da stavimo tu i idemo za čas ovo da prodamo. Okej, treba će nam i još fertilizera. Sad kad budemo posejali još ovoga... Ali opet kažem, ne znam iz kog razloga ne mogu ove ostale voće ili povrće da kupujem. Ako znate ljudi, obavezno mi pišite dole u komentarima. Baš me ono interesuje, pošto ja stvarno ne znam kako da otključam to dalje. Da mogu nešto drugo da sadim, brate. Ne samo jabuke jebem ti. Znači samo jabuke sadim. Mislim, sadim jabuke zato što je sad tu najveća cena. Tako da ono, više zarađujem u njih. What the fuck, kakav drift! I nisam zakačio ogradu. Ha! It's a very nice. Samo da mi opet auto ne zabaguje kao prošli put. Okej, ajde imamo koliko je ovdje cena. Sada. 65. Okej, ajde imamo kod ovog drugog ponovo.
Da imamo, da, možda sad kod njega možda i 70 čak. Ako jeste, ono, bit će ekstra. E sad neću da idem onom prečicom, verovatno zato što sam išao onom prečicom i možda mi zbog toga, ono, zabagovalo sve. Nemoj slučajno da si pobegao negde, molim te. 65 ovde. 66! Nice, brat! Dobro je! Za dolar više, ali opet vredi. Huh. Ništa, uzijemo i stavljamo ovamo sad. Tako. Jebi ga, više brate, čudi me kod ovog više brate, uvek smo kod onog prodavili jer uvek on imao veću cenu brate. Evo je, posljednja gajbica, nosimo je ovamo i to je to. Ajde imamo, koliko para priču. 726 dolara, 893 dolara ukupno imamo. Ovo je prvi put da imamo ovoliko para ljudi. What the fuck brate. Ok, znači mi možemo da potrošimo do 200 dolara kako bi proširili farmu. Uff, ovo će biti malo zeznuto ljudi. Ovo će biti malo zeznuto, zato što do 200 dolara samo možemo da potrošimo. A nama će trebati još gajbica, još fertilizera i još jabuka, na primjer. Interesantno, brate. Interesantno. Ne znam, stvarno, iskreno ljudi, šta da radimo sada u ovakvoj situaciji. Da li da ostavimo još jednom, to je sve da posejemo i onda tek na sljedećem klipu da kupimo, to je da proširimo našu njivu. Ništa, kupujemo, znači, jabuke. Ne znam koliko sam prošli put kupio ovih jabuka. Iskreno ne znam. Pošto, ne znam koliko imam onih, opet sam zaboravio, nisam, eto, treba sam to da prebrojim. Da znam koliko gajbica mogu da kupim ovih, sa jabukama. Ništa, kupit ću ovako, opet isto, ono, od prilike, pa ćemo da vidimo, ako zafali, jebi ga, šta da radimo. Evo ovako, kupio sam dosta jabuka, ostalo nam 488 dolara, s tim što će nam trebati još fertilizera. Tako, i treba će nam ove gajbice, ali svakako ćemo imati za sljedeći put da možemo da proširimo farmu. Znači kad budemo prodali sad sljedeći put jabuke, imat ćemo da proširimo farmu. Što je ono, GG, za sad ne možemo, ali dobro, nema veze. Ja mislim da je ovo dovoljno gajbica za ovaj... za tamo. Ajde uzet ćemo još jednu i to je to. Ne mogu... to je to. Okej. Okay. Ja mislim da je ovo skroz okej okay i da možemo da idemo. Ostalo je koliko? Čekaj da imamo. 388 dolara. Okej. Okay. Nice. Sad kad prodamo ovo, moći ćemo da proširimo farm. Imat ćemo više para. S tim što... prošli put smo imali 5 dolara, brate. Iskočili smo na koliko, brate, ono bili. Tako da ono, GG. Uglavnom, svakako imamo više para nego prošli put. Da, prošli put smo, zašto smo pali na 5 dolara, zato što smo bili proširili ono farmu. I zbog toga smo bili pali na 5 dolara samo. Čekaj, ja gledam iz trećeg lica da mi slučajno ovo ne preturi. Da mi se ostanem i bez gajbice i bez fertilizera i bez jabuka. To je to, stigli smo, ajmo da uzmemo fertilizer i da stavimo ovde i uradimo ovako. I ovo stavimo tu i da uradimo ovako. Ok, ove gajbice će da spustimo ovde. Ovo ćemo sad na brzinu i tamo da posejemo jabuke. Sami daj to tu, idemo ovako, ovako i da posejemo za čas jabuke. Valjda ćemo sad imati dovoljno, brate, za sve ovo. Mislim, bar se nadam da je tako. Kako sam se ja uvežbao, brate, gledaj ovo kako brzo radim. Ok, ostane mi 3, 6, 9, 12. Ja mislim da sam kupio tačno, ljudi. Ja mislim, u stvari, ne, ostaće mi, brate. Zaboravio sam da idu po 6 po kuti. Ja mislim da će mi ostati. Ali dobro, nema veze. Neka ostane, brate. Imamo za sljedeći put da posejemo. Koliko nam ostala? 3 gajbice. Nikakav problem, brate. Nikakav problem. To ćemo sljedeći put da posejemo. Tamo ćemo sljedeći put manje da kupimo. Stavit ćemo tu i ništa. Idemo sad sa fertilizerom. 1, 2, 3. Okej. Idemo dalje, 1, 2, 3, opa. Dobro što je ovaj fertilizer, može za 3 ova, brate. Zamislite da je samo za jedno. I ovo je koliko bi trebalo ono da kupujemo ovog fertilizera. Ono da su serem, bukvalno. Ne bi imao para. Samo me nervira što ne mogu da ponesem više komada ovog fertilizera sa sobom. Da to može, bilo bi ekstra, ne bi mogao non stop da se vraćam. Koliko će mi poslije trebati, kažem vam, kad budemo imali sve ovo. Zamislite. I joj, pa imam pola sata samo da sadim. Ok, ostalo nam je još samo ovo posljednje da stavimo fertilizer i to je to. Znači samo na ovo posljednje.
tu, tu i tu. I sad samo voda i kraj. To je to. Svuda smo sipali vodu i stavili smo ovaj fertilizer, tako da završili smo sve. Ček, može ovo ovdje, može, to je to. Ok, znači ovaj fertilizer ćemo prebacimo ovdje gore, tako. To je to. Koliko imamo? 2, 4, 6, 8 fertilizera. Imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 gajbice. Da li ćemo trebati gajbice? Ovdje ćemo trebati 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jo, jedna gajbica će nam samo trebati. Jel moguće, brate? Jedna samo gajbica će nam trebati. Dobro. Nema veze, ajde. A brate, za jednu je, ne mogu da verujem. Ništa, to ćemo onda ovaj, da odradimo u sljedećem klipu. Eto, ljudi, zaradili smo dosta para. Mislim, sad nam je ostalo još $388. S tim što ćemo moći posle ovaj, da proširimo još ovaj ovdje deo. I polako ićemo na ove ostale delove. E, samo što ne znam, ljudi, jeste da ono... Čekao sam mi auto u rikverc. Samo što ne znam kako da otključam ono drugo ono voće i povrće da sadim, da ne sadim samo jedno te isto. Ako znate, kažem vam, obavezno mi pišite dole u komentarima. A ja ću idem sad malo da ospavam. U stvari ne možemo još, tek u 7 sati. Dobro, za sat vremena. Tako da, eto, ljudi, to je to. Nadam se da vam se svidio ovaj video. Ako jeste, obavezno ostavite like, sub i kom, a mi se vidimo u sljedećem gameplayu. A do tada, jedan veliki, veliki pozdrav. Aj, čao!